Dobroveče. Šta je vaš utisak, bez obzira na kojoj ste strani? Da li bismo mogli da se složimo svi da je jedna od najiskrenijih rečenica ili možda jedina iskrena koja godinama unazad stiže iz vrha vlasti, a boga mi iz ovih nižih pozicija, mi se nikog ne plašimo. Da li je to stvarno živa istina i šta bi im se tu moglo zameriti? Dakle, a što bi se plašili i koga bi se plašili? Kako smo došli dotle da se oni ne plaše nikoga i da stvarno nemaju koga da se plaše. Kako je to moguće da nema više ni vas, ni javnosti, ni građana i da nema opozicije? Kako bi to bila opozicija i koja je to opozicija, kako bismo je opisali koje nam treba, a koje bi se vlast uplašila? Kako je to opozicija koja bi dala leđa prestravljenim građanima da se oslobode i da kažu ne, ne, ovo nema šanse, nemoguće da 19 dana krijete ko je prebio čoveka u sred Novog Sada, nemoguće je da smenite 7 načelnika VMA, nemoguće, nemoguće, nemoguće. Da li je moguće da postoji rešenje? Večeras u emisiji Utisak nedelje, Marinika Tepić, dobroveče, potpredsjednica Stranke Slobode i pravde. Hvala Marinika što ste došli. Mladen Mrdalj, dobroveče, politikolog. Hvala vam, novo lice. Pavle Grbović, novo lice. U ovom trenutku jedini kandidat za predsjednika Pokreta slobodnih građana i to bi trebalo da se desi koliko sledeće nedelje. Da sam vas zvala za 7 dana, ja bih vas ovde predstavila predsjednik Pokreta slobodnih građana. Je to tačno? Pa ajde da ne prejudiciram. Treba da pobedim samog sebe na toj skupštini. To je, ajde sada da se ne šalimo. Treba da dobijem više od 50% glasova prisutnih delegata koji će sa tim složiti. Ja verujem da će to da se desi, ali jednostavno dok se to ne završi, ne treba ići toliko napred. Pričat ćemo o tome, neću vas propustiti sa ovim, ali hoću da prošle nedelje smo ovde u isto vreme pre 7 dana, smo rekli da nije na listi, prosto tehnički nije bilo moguće da se među predlozima nađe snimak bezumnog prebijanja onog čoveka, a tada su svi bili šokirani tim prizorom, kao da je li moguće da neko može da onesvešćenog čoveka šutira u glavu, a onda mu potom lomi ruke. Ali se 7 dana kasnije ispostavio da nije to suština šoka. Dakle, evo, ovo je pitanje, Marinika, za vas. Da ima opozicije koja se vas plaši, da li bi bilo moguće da se Rebić, danas direktor policije, pojavi i da kaže, po dobro, bilo je nekih propusta i sve je okej? Moram da budem možda malo lična, ali ipak je važno reći da je pod pritiskom u prvom redu javnosti, koji je bio izuzetno veliki, jer je ovo jedna jako velika afera, a onda i pod pritiskom svih nas koji smo otkrivali detalj po detalj propusta te policije, dok su nas sve vreme optuživali da izmišljamo, da želimo da nanesemo štetu policiji i tako dalje, isterali smo ih praktično na čistac, da je Rebić danas vrlo nevešto, moram da kažem, ali ipak priznao, što je takođe retkost, da je bilo propusta u policijskom radu. On nije priznao sve propuste, ako sada hoćemo da ulazimo u detalje. U četvrtak na konferenciji za novinare ispred sedišta Republičkog MUP-a ja sam iznala podatke do kojih je vrlo lako doći, na primjer, u osnovnom javnom tužilaštvu u Novom Sadu. I bilo mi je, s druge strane, zanimljivo kako se niko tim delom nije pozabavio, jer vi ako odete na pisarnicu, to je javna informacija, možete da saznate da je policija tek 12. septembra podnela krivičnu prijavu, iako je snimak, na primjer, imala najkasnije 4. septembra, a prebijanje se dogodilo 2 nedelje ranije. Danas je Rebić bukvalno od reči do reči to potvrdio. Imali smo neka paralelna međuvremena dešavanja. Međutim, on je uspeo čak i da izgovori da jeste time policija omogućila Ivanu Kontiću
da pobegne i jedino nije rekao šta su još dodatno veliki propusti. A to je da od trenutka prebijanja, hospitalizacije, žrtve, obaveštavanja protokolarnog, dakle, tužioce dežurnog, policija je otišla kući. Oni apsolutno ništa više nisu učinili od tog 24. ili 25. augusta da odu na lice mesta, da ga obeleže, da traže dokaze, sigurno je bilo krvavih tragova, da odmah traže izuzeće, da se izuzmu snimci sa kamere, a ne da neko dođe u situaciju da snima telefonom sa kamere, pa se onda to pušta javnosti. Dakle, to su neke elementarne stvari i to policija treba da radi bez da joj tužilac kaže. Jer zato je policija. Zato mi treba da joj verujemo. I kad smo u opasnosti, mi zovemo policiju da istraži šta nam se dogodilo. A ne da ako se mi plašimo, da kažemo policija ode kući i kaže ajde ako se predomisliš, javi se. Razumem, ili ako tvoj advokat prijavi, onda ćemo se time baviti. Ali javnost koja, na primjer, ima ogroman deo ljudi koji uopšte ne vole da gledaju policijske serije i priča su nezainteresovani i ne radi mozak uopšte u tom pravcu kao 4.-8. došli, nisu došli, ovo i ono. A zašto je to za njih važno? Šta je ovde suština tog preskakanja? Jesi to gomila neznalica ili se radi o nečem dubljem? Moje duboko uverenje je da se u ovome jasno prepoznaje rukopis partije i bratije, odnosno rukopis Andreja Vučića koji upravlja Vojvodinom, njegovog VD-a koji se predstavlja kao gradonačelnik Novog Sada, Miloša Vučevića, ne u smislu da su oni rekli idi tuci, ali čitava ta situacija da policija ne može da radi po zakonu, jer svaki policajac, profesionalni policajac koji drži do svog posla u Novom Sadu će vam reći da jedino u, recimo, kladionice Maxbeta nikada nisu smeli da uđu na racije. A menjačnica Eldorado, pred kojom se ovo dogodilo, je sestrinska firma, recimo kladionica, sportska kladionica Magbet. I sad imate celu lepezu ljudi koji vodi maltene i do kokize. To su ljudi, Saša Marčeta je već privođen bio pre ove vlasti, dakle 2011. koji je vlasnik svih tih kladionica, ali to je jedna klika, to je jedna mreža, to je jedno društvo ljudi koji je iznad zakona. I ovo budite sigurni da nije jedini slučaj prikrivanja ili upodobljavanja policijskih izveštaja. Jer mi smo 10 dana slušali kako je policija radila kako treba. Mi smo 10 dana svedočili tome da Nebojša Stefanović pravi cirkuzante, putujući cirkus od svojih službenika kada ih šalje u unutrašnju kontrolu, a onda preko njih govori da je sve u redu, umjesto da ih pusti da čujemo izveštaj. Šta su ti ljudi otkrili i kakvi su propusti u pitanju. Ali ovo je, kako da vam kažem, ovaj slučaj kao pojedinačni je zapravo pokazao na koji način je instrumentalizowana policija i moram da se zahvalim odmah na početku i profesionalcima u policiji i tužilaštvu koji su mnogome pomogli da mi dođemo do ovih informacija i da vršeći pritisak, iznoseći ih, na kraju i Rebić prizna da je bilo debelih propusta, jer se ti policajci stide i Rebića, i Biljane Ivković, Popović i svih drugih koji za račun partije i bratije brukaju našu policiju koja je policija naroda i građana, a ne partije i bratije. I sad, Mladine, evo, sad kao što ovo slušaju gledalci, tako slušate i vi, samo što ste vi u prednosti da možete sad da prosto postavite svoje pitanje i da kažete svoje utiske. Dakle, kad sve ovo izgovori Marinika, jel vi imate puno poverenje da je to tako, da nema nikakve dileme da se nešto krilo, da ove ocene da Andrej Vučić drži pod kontrolom policije, da je to nešto što je tako ili imate neke sumnje u to? Pa nemam nekih velikih sumnji. To je suština onoga što mi živimo već decenijama. Dakle, imamo neodgovornu vlast zbog toga što ona nema pred kim da odgovara. Znači, ovo je jedan od primera onoga što cela Srbija osjeća, a to je da su moćnici zaštićeni, da oni koji su povezani s moćnim strukturama su zaštićeni. I pred kim su oni zaštićeni, to je ono na što se ja fokusiram. Oni su zaštićeni pred jedinom institucijom koja može da utera strah u kosti ministrima i onima koji služe ministrima, a to je Skupština.
ministri kontrolišu skupštinu. Da se ovo desilo u nekoj, da kažemo, uređenijoj zemlji, zemlji koja ima podelu vlasti, onda bi se u skupštini formirao anketni odbor ili bi se bilo kakva skupštinska inicijativa pokrenula da ministar policije dođe u skupštinu i da ga poslanici prorešetaju oko ovoga svega što Marinika govori i da on onda pokaže da ne uživa poverenje skupštine jer ne može da objasni kako je uspeo taj zločinac da pobegne. I onda bi pala vlada jer ti poslanici ne bi smeli da se vrate kući, da narodu kažu da oni eto ne mogu ništa da urade. Znači, u ovoj zemlji fraza mi preuzimamo odgovornost znači evo, mi smo krivi, šta nam možete? Da je ministar policije izašao i rekao pustili smo ga da ode, mi znamo što je on uradio, pustili smo ga da ode. Pred kim bi oni odgovarali? Vlada kontroliše skupštinu. Skupština se plaši vlade. Poslanička većina u skupštini je izabrana od strane vlade. I zato skupština mora samo da sluša i da ne radi ništa. Policija u kojoj ima mnogo dobrih ljudi, kvalitetnih ljudi, oni to iz iskustva znaju. Zašto oni da rizikuju da ih neko dozgo uzme na metu? Ljudi rade koliko mogu, imaju svoje porodice, imaju svoje karijere, ne mogu da se zameraju. Ali to mi se učinilo kao važna rečenica koju je Marinika izgovorila, kao tu zahvalnost ljudima iz policije koji su joj dostavili sva dokumenta koja je javno pokazivala. Ali zašto ti ljudi, tako da se vratimo na početak, a koga se oni plaše? Zašto su oni to dali Mariniki? Zar ne bi bilo mnogo jače da su oni lično izašli i rekli mi u ovome više nećemo da učestvujemo? Zašto? Čega se oni plaše? Zašto se vlast njih ne plaši? Zašto vlast zna da taj policajac najviše što sme da doturi Mariniki nešto? Zbog odstrela, Olja. Pa pogledajte šta se dogodilo. Pomenuli ste u najavi. Na VMA sa lekarima koji su se pobunili potpisom. Znači, ljudi koji misle svojom glavom i koji su se usudili javno, ali samo potpisom da potpišu svoje protivljenje u odnosu na postupanje kriznog štaba za borbu protiv COVID-a. Danas, odnosno juče, odnosno prekjuče, su platili svojim zvanjem i svojim profesionalnim znanjem za koji su se školovali 30 godina, ne živeli, školovali. Vi danas u Beogradu, danas je nedelja veče, imate na VMA samo dvoje dežurnih hirurga na dvomilionski grad, zato što je urađena seča ljudi. I to je, recimo, jedna od posledica ovoga, ali odstrel da se ljudi usude da bilo šta javno kažu i kritikuju, vi imate odmah, kažem, potpuni odstrel. Pazite, niko nije pošteđen. Ajde mi sad da izuzmemo, i završavamo ovim, da izuzmemo i nas političare. Vi imate, ja ne mogu zaista da zaboravim iz mog grada, je Nebojša Glogovac pokojni. On je kritikovao vlast. U istom momentu se njegovo dete pojavilo na naslovnicama tabloida. Dragan Bilogrlić takođe. Vaše dete i vi ste prošli kroz to isto. Jedan Duda Ivković koji se usudio da kritikuje vlast prošao je kroz toplog zeca. Znači, svako ko se usudi da se kritički oglasi, a kamo li pazite da pokrene nešto, da organizuje, da motiviše ljude, on je zaista satanizovan do filmova koji se snimaju svakodnevno i zaista je u velikom problemu. Naprosto, ovo je posledica nefunkcionisanja sistema podele vlasti. Znači, mi moramo da imamo institucije koje kontrolišu jedna drugu. Dakle, da svaki građanin ima izlaz ako jedna institucija pokazuje diktatorske, tiranske sklonosti, da on može otići kod druge institucije. Ali kada imamo situaciju u kojoj su sve institucije pod kontrolom jedne, a to je politička partija na vlasti, bilo da je to sada SNS ili pre neka druga, ili će u budućnosti biti neka treća, nema čovjek gde da ide. Znači, kadija te tuži, kadija te sudi. Nema podele vlasti. To je ono što je suština. Ovo zvuči malo politikološki šta je jedinstvo vlasti, šta je podela vlasti. Ali kada se ministri ne plaše odgovornosti pred jedinom institucijom pred kojom oni politički odgovaraju, a to je skupština, čovjek nema kuda. Može samo da emigrira ili da ćuti ili da dotura onima koji imaju malo više hrabrosti od ostalih kao što je Marinika, pa da oni nešto kažu, ali se ništa neće promeniti. Imali smo toliko afera pre i toliko ćemo ih imati još i to se prođe. Jel se neko seća sad Krušika? Jel se neko sad seća helikoptera? Ja ne mogu taj helikopter da zaboravim nikad. Niko nije odgovarao, ljudi mrtvi. Idemo dalje, nigde greške u sistemu, toga će biti još. Samo je pitanje ko će sledeće biti na udaru. Bilo namerno, bilo slučajno. Nebitno, možete da čekate u pekari na redu, da neki grubijan pokuša da uđe preko reda,
i da vi kažete hej, gde si pošao? I da vas prebije na licu mesta i nikom neće odgovarati ako je povezan sa nekim. Pa, vi ste u nekom prilikom ste izgovarili, mi često krijemo sami od sebe da imamo posla sa kriminalcima i sa mafijaškim sistemom. Marinika ne znam koliko puta je govorila o tome, ali mi svi zajedno imamo utisak da, sad pitam vas, kad vi izgovarate to, jer vi to stvarno mislite? Da. Ili mi stvarno mislimo da se to tako nešto metaforično govori? Je li problem u tome? Da, apsolutno. Jesmo mi stvarno učesnici u jednom mafijaškom sistemu i kriminalnom režimu? Da, apsolutno. Dakle, evo ja, što se kaže, pod punom odgovornošću tvrdim da mi živimo u fašističkom sistemu. Apsolutno u fašističkom sistemu. Znam, uvek kada neko govori o tome da živimo u fašizmu, će biti suočen sa optužbom da preteruje. Ja zaista mislim da živimo u fašističkom sistemu. Imamo izgrađen kult vođe. Imamo jednu medijsku propagandu spram koje ona Gebelsova deluje tako nevino kao nedeljno popodne leja kiša. Samo što postoji jedna razlika odnosno na onaj fašizam kako mi poznamo iz istorije. To je da ta linija podele na nas i na njih više nije samo po osnovu nacionalne pripadnosti, već i one stranačke. I zaista živimo u jednoj državi koja se potpuno svezala sa kriminalom. I ovaj slučaj koji se desio u Novom Sadu samo pokazuje po kojoj matrici naše društvo funkcioniše. Ono funkcioniše po matrici kriminalne organizacije koja kaže svoje se meso ne jede. Zbog toga niko od njih nikada nije odgovarao. Ni u jednom od tih slučajeva. I meni ovaj slučaj, dakle, ja sam gledao ceo taj snimak, malo iz profesionalne deformacije mi je bilo neverovatno da neko optuži za nanošenje teške telesne povrede nekoga koji je 27 puta u glavu udario nekoga na zemlji. Ali nije mi to, mislim, naravno, to zverstvo mi skoro da sam povratio, ali meni je paradigma tog slučaja onaj prst koji taj manijak pokazuje nekom momku koji je tu prišao da pomogne. Taj prst govori, ovo je moja zemlja, ovo je moj sistem, ja ovde vladam i bolje ti je da se u to ne mešaš. Jer ako se umešaš, možda prođeš isto kao ovaj čovjek tu i niko neće prići da ti pomogne i niko te neće zaštititi i niko neće reagovati. Ovo što su oni uradili posle toga, te optužbe iz policije prema tužilaštvu sa osnovnog na viši nivo, to nije reakcija, to je fingiranje. Dakle, jasno je da živimo u tom fašističkom sistemu i ja mislim da kao što je Marinika pomenula i zahvalila se nekim ljudima u tim institucijama koji dobro rade svoj posao, da mi moramo svojim primjerom, ovo sad govorim iz pozicije opozicionog aktiviste ili šta već, dakle, moramo da ukažemo ko su ti ljudi koji ne rade svoj posao. Nije dovoljno više reći tužilaštvo ne radi ili policija ne radi. Dakle, nema više apstraktne odgovornosti. Ona mora biti konkretizovana. Neki inspektor nije uradio posao. Neki tužilac ili zamenik javnog tužioca štiti tog čoveka. I mi moramo da pokažemo prstom na to, kažemo, to je taj čovek. Zbog njega vi danas niste bezbedni. I da nas ne zanima neko pomenuo, mislim, Mladen, to zbog čega je to neko mora da uradi. Da li ima decu, da li se plaše. Pa imaju i drugi decu. I Oliver Ivanović je imao decu. I neki drugi su imali decu. I gde je sad Oliver Ivanović, što te prekidam, ali to je mnogo opasno izjava. A da li taj argument, imam decu pa moram, važi samo za one koji pristanu da budu poslušnici vlasti. A za sve druge koji se suprotstave ovom režimu, za njih ne važi. Pošto su njihova deca manje deca u odnosu na ove druge. Dakle, mi moramo da počnemo da pravimo razliku. Zašto je to važno? Samo sekund i završit ću. Mi moramo da pravimo razliku između onih koji čuvaju institucije i onih koji institucije blate. Mi moramo da pravimo razliku između Ivanke Popović koja je stala na čelo jedne institucije i odbranila njen ugled i Zagorke Dolovac. I zato ja nemam nikakav problem. Zna da su Mariniku napali neki ljudi zbog toga zašto je onako presrtala javnog tužioca. Pa zato što mora... Nisam, ona je došla u moje dvorište. Pa nije ni važno, Marinika, ali neko mora da je probudi, da krene da radi svoj posao. To nije ometanje rada institucije. To nije ometanje pravde. Ne možete vi da ometate nekoga u nečinjenju. Dakle, jednostavno takve stvari se dešavaju. Ja sam jedno kratko vreme volontirao u tužilaštvu, ja znam kako to izgleda. Ja sam svojim očima video predmet čoveka, moćnika, za neku potpuno bezazlenu stvar koju se stavlja u fioku.
Zato što će možda postati ministar nakon rekonstrukcije vlade. Ali evo, Pavle, vi vidim sad kažete pre 30 sekundi da mi moramo da počnemo da govorimo, da počnemo da govorimo ovaj čovek, on je čovek. A što vi nama sad ne kažete, a ko je taj moćnik gde ste vi bili svedok kad se sklonio to? Ne znam koji tužilac u pitanju, ali evo mogu da vam kažem. Radi se o slučaju Nebojše Čovića. I šta ste videli? Video sam da se na predmet stavlja oznaka M, što znači medijski interesantan, i da se negde podlači. Ja u tom trenutku nisam dobro poznavao ko su sad ti ljudi. Sad govorite užasno važne stvari i zato morate da ih kažete vrlo precizno, jer verujem da će Čović imati šta da vam odgovori. Dakle, vi kao na praksi sedite u tužilaštvu i imate uvid u to da stiže predmet Nebojše Čovića. Tačno. Koji? Ne mogu da se setim, znam da je u tom trenutku bilo aktualno. Mislim, sada bi... Nema veze. Prosto bih mogao da kažem nešto što nije tačno. Dobro, nešto ne, govorite mi samo ono što je tačno. Mogu da kažem nešto što pretpostavljam, govorite ali nisam što je tačno. Sigura. I postoji nekakva oznaka M. Oznaka M. I šta znači oznaka M? Oznaka M se stavlja gore na desnu marginu, crvenim slovima, što znači medijski interesantan slučaj. U prevodu? U prevodu da... Skloni ga. Ne mora konkretno da znači, nego u prevodu znači da pre nego što se postupi u takvim slučajima, obavezno mora da se konsultuje glavni tužilac. To vas pitam. To pošto znači... Pošto glavni tužilac, on po zakonu ima pravo da predmete delegira kome želi, da mu da obavezujuću uputstvo na koji način taj predmet da reši ili da ga prebaci nekom drugom tužilacu. Dakle, to tako funkcioniše. Možete da vidite, ovo sam rekao konkretan primjer, možete da vidite neke slučajeve da se recimo za određena krivična dela, poput krivičnog dela u saobraćaju, vi u 80% slučajeva težih krivičnih dela imate matricu po kojoj se pojavljuje isti veštak, isti advokat, često vrlo slični tužioci. Dakle, to tako funkcioniše. Mladen... Da, Pavlo je srce na pravo mesto, ja se njemu divim. To je vrlo hrabro i sve to s dobrom namerom. Ali strategija meni tu škripi. Mi možemo da prozovemo 100 ljudi koji su krivi za nešto po imenu i prezimenu. I njih štiti sistem. Znači, mi ih znamo, konkretno Zagorka Dolovac ne radi svoj posao. A Mladene, onda će oni da prozivaju nas tako imenom i prezimenom, oni to već rade. Da, ali šta dobijamo? Oni su jači. I šta ćemo onda? Pa hajde da se predamo onda napred. Ne, njihova moć leži u skupštini. Oni kontrolišu skupštinu zato što imaju zacementiranu skupštinsku većinu. Može da izađe, ne znam, Nebojša Stefanović sutra, ili recimo šta imamo da teoretišemo. Ko je vozio auto na autoputu? Zoran Babić ili njegov vozač? Gde je snimak? Ni sad nema. Znači, znamo ko su dva čoveka koji su mogli da voze auto. Znamo gde je snimak. Gde je snimak? A samo ne znamo ko to štiti. Skupština štiti. Ali to je suviše abstraktno. Nije abstraktno. 126 poslanika u Skupštini mogu da obore vladu sutra zbog toga što nedostaju 2 minuta tog snimka. Oni to neće uraditi. Ali u kojoj Skupštini, Mladine? U Srpskoj Skupštini. Znači, 126 poslanika to mogu da urade. Oni to neće uraditi zato što su izabrani na partijskim listama koje kontrolišu Zoran Babić i njegova ekipa. Znači, mi smo u situaciji u političkom sistemu da koza čuva kupus. Ministri kontrolišu Skupštinu umesto da bude odbratno. I nema šanse. Mi možemo da prozivamo po imenu i prezimenu svakog kriminalca. On može sutra da ubije nekoga na ulici iz pištolja, da svi to vidimo, on će ostati zaštićen. Zato što ima zacementiranu vlast. Marinika, slobodno... Pa ne, sve se slažem. Tu dolazimo zapravo do jedne od ključnih stvari. Ne kažem da je ključna, ali do jedne od ključnih stvari, a to su slobodni izbori. To su slobodni izbori. Mi smo uspešnim bojkotom, naravno, svih građana koji u više od 50% Srbije pokazalo da ne želi ovu vlast, da je demaskirana diktatura, da je potpuno izbrisana linija između partije i države. To se sve zove zarobljena država. Ta sintagma zarobljena država znači upravo to. Da sve što treba da bude javno postaje tajno. Da sve što treba da bude transparentno počinje da se krije. Da su mediji zarobljeni i da dom naroda, a to je upravo ova skupština, treba da bude zaista kičma države. Mi to nemamo, ali mi moramo za to da se borimo. Između ostalog i otkrivajući sve ovo, jer ja ne znam ko drugi to može da radi. Ja sam ovo počela da radim kao narodna poslanica i iako utiska nije bilo sada 2 meseca, zaista je bilo vruće
vruće leto po pitanju svih tih afere. Ljudi su se probudili. Ja ne bih ovo mogla da radim sama, da nema ljudi čije smo poverenje umeđu vremenu stekli i koji zaista žele da nam pomognu u otkrivanju svega ovoga. Ako pitate, naravno, to je sad ono ključno pitanje, i šta sad, što kaže Mladen, pa doći će i ovo na dnevni red. Pazite, sve su ovo teška krivična dela. I ovo o čemu mi pričamo, o korupciji i tako dalje. I zato nas i napadaju. Napadaju nas zato što otkrivamo kako čerupaju ovu državu, kako je zadužuju, kako muzu bukvalno svaki veliki gigant ili sistem za svoje potrebe. Ja ću vam sada nešto pokazati. I time ću se baviti inače opširnije od sledeće nedelje. To je, na primjer, EPS. Ali evo, ja sad ovde sam našla ovih dana odgovor zašto je Ana Brnabić toliko uznemirena i zašto me stalno napada. Evo, pogledajte, ovo je spisak svih projekata firme Asseco koju vodi njen brat. Imamo još jednu bratiju Brnabić, Igor Brnabić. I od kada je on direktor ove firme, Ana Brnabić, od kada je predsjednica vlade, samo ću vam reći jedan podatak. EPS je firmi njenog brata samo u posljednje dve godine dao 20 miliona evra naših para. A EPS će sutra dodatno da se zaduži jer je probio sve bankarske limite i dodatno će da se zaduži emitovanjem korporativnih obveznica kao i Telekom, kao i SDPR, namenska na koju smo isto upozoravali. Dakle, ne mi da smo protiv Telekoma ili protiv EPS-a ili protiv namenske, nego oni koji su ih očerupali i doveli u predstečajno stanje. Dakle, firma Asseco Igora Brnabića za dve godine, od kada je njegova sestra, rođena Ana Brnabić, postala predsjednica vlade, je od našeg EPS-a, koji je takođe prezadužen i očerupan, dobili su preko 20 miliona evra naših para. Ja ne znam šta drugo treba da se uradi da bi se, evo, ovo nek služi kao usmena prijava. Tužilaštvo može da postupi odmah. Imamo ovde još papira, to je što nastavka emisija. Ne može, nego mora. Zato što mi je uskrivanjem kriminala i njihovih afera stiskamo obruč oko njih. I njima je vrlo neugodno. Nemojte misliti da je baš njima tek tako da su opušteni. Ok, ali dobro. I sad, na primjer, zahvalili ste se na početku ovim ljudima iz MUP-a koji su vam dali one papire. Ko vam je dao ove papire? Ovo su javno dostupni papiri. Samo treba biti vredan, sesti, ući u javne nabavke. Ja sam ronila, da vam kažem, po tenderima zaista puno dana i jako puno sati. I danju i noću. I ovo su sve javno dostupni podaci. Dakle, samo treba sesti. Mi, nažalost, navikli smo možda javnost da na tacni sve damo ili tužilaštvo, ali ovo su javni podaci. Ako nekog u tužilaštvu mrzi da se bavi ovim, dostavit ću im detaljno sve. Inače, je ceo tabak tendera koji potkrepljuju sve ovo. Ovo su samo sumarni podaci, ali bukvalno svaka javna nabavka, sve, kada je sklopljen ugovor, kog datuma, vrednost bez PDV-a, vrednost sa PDV-om, sve ću dostaviti. Tužilaštvo vrlo rado. Dobro. I onda mi imamo situaciju, evo, ovo je Marinika sad rekla večeras, proteklih nedelju dana i proteklih meseci i proteklih godinu dana, svaki drugi dan Marinika ide sa nekim sličnim papirima i nešto pokazuje. To vidi ko gleda N1 i ko gleda Novo S. Za to vreme na nacionalnim frekvencijama stiže odgovor Marinika lažljivica, Marinika lažljivica, Marinika rekla za Morović, Marinika ima druga narkodilera i tako dalje. Dakle, šta je zapravo snaga? Šta možemo novo da ponudimo osim toga da sedimo večeras i da sedimo još 7 miliona puta na ovim televizijama i da govorimo ljudima koji su to već čuli. Kako dopreti do onih koji ne čuju? Ovo je jedan primer negativne kampanje koja ne funkcioniše. Znači, od 2017. najmanje, u nekim krugovima od pozicije, na predsjedničkim izborima, sam ja lično video, sazreva svest o tome da negativna kampanja ne funkcioniše bez pozitivne kampanje. Znači, oni su lopovi i šta sad? Narod zna da su lopovi. I on zna na osnovu svog iskustva, jer ovaj narod se borio. Ovaj narod je svakih 5-6 godina menjao vlast. Još od 96. kada je Milošević izgubio izbore. Slobodno, Marinka. Samo ako mogu. Vučićevi birači se sastoji iz tri glavne grupe.
ucenjeni, oni koji profitiraju i oni koji su opčinjeni Vučićem. Ovi podaci to ne mogu da promene. Čovek koji je ucenjen, on glasa za Vučića, bez obzira što zna kakva je priroda te vlasti. Pa on to najbolje zna jer je ucenjen, izgubit će posao, ima ugovor na 3 meseca i zna da ga ucenjuju, mora da ide na miting, mora da glasa. Oni koji profitira od sistema, pa njega ovo ne zanima. Njega zanima gde je on u toj priči. Oni koji su opčinjeni Vučićem, oni ovo smatruju da su laži. Ne može se tući na taj način i strategija se mora promeniti. Znači, mora se gađati nešto drugo. Šta? Partokratija. Znači, mora se izaći u narod i abstinentima i čak i nekim Vučićevim glasačima reći, ej, nek vlada Vučić 100 godina, ali hajde da promenimo način na koji formiramo skupštinu. Hajde da u skupštini uradimo nešto da se kroz partijske strukture... Pa oni tek ne znaju šta je skupština. Molim? Pa tek ne znaju šta je skupština. Pa, ali to je zadatak opozicije, da uđe u narod i da kaže narodu šta sistemski treba... To radimo, treba... mi to konstantno radimo. Slobodno razgovarajte svoje troje, nemojte očekati mene da... Samo hoću da vam kažem, ovo nije negativna kampanja, ovo su krivična dela. Pa dobro, to je to. I znate šta, to što će neko reći, nas će ljudi kazniti na sledećim izborima, to više ne sme da se dogodi, zato nam je lustracija potrebna. Jer lustracija treba kroz lustracioni postupak da kaže i da objasni ko se ogrešio o zakone, o ljudska prava i tako dalje, da ne bi više mogao da se kandiduje na sledećim izborima. I to je jako važno. Ali samo hoću da vam kažem, negativna kampanja, vi idete iz nje u pozitivnu kampanju, jer mi hoćemo antikorupcijskog tužioca koji će da radi svoj posao. Mi hoćemo da uvedemo tužilačku policiju koja će da bude odgovorna tužiocu, a ne političkoj figuri kao što je ministar, pa se dokazi kontaminiraju po ovo što je Pavle rekao, sklanja se u fioku. Ali mi moramo pre toga da odrobimo ovu državu i moramo da se izborimo za slobodne i fair izbore. I moramo da prestanemo da pristajemo na nenormalne stvari. Pre svega. Dakle, Mladene, pa mi pristajemo. Dakle, onog trenutka kada kažemo pa ne možemo tako sa njima da se sukobimo, oni su jači, onog trenutka kada kažemo neće taj, neće, pa ti si rekao, dakle, oni će uvek pobediti u tome. Dakle, jesu. Kada pristanemo na to da je neko potkupljen i da je to normalno, dakle, to je jedna od osnovnih faza, dakle, normalizacija nenormalnog ponašanja prilikom svake transformacije demokratskog poretka u fašistički. Ne, ja pričam o strategiji borbe protiv toga, a ne o normalizaciji toga. Da, ali to o čemu ti pričaš, što dolazi u drugoj fazi. Dakle, mi da bismo promenili taj sistem u kome ti govoriš, ne možemo da promenimo dok je Srpska napredna stranka na vlasti. Ona se nikada sa vlasti, odnosno sa izvora moći, neće skloniti zato što je neko lepši, bolji i pametniji od njih. Dakle, sklonit će se onog trenutka kada jednostavno postanu slabiji. Sklonit će se onog trenutka kao i svaki nasilnik. Kao i svaki nasilnik. Onog trenutka kad im neko pruži otpor. Dakle, mi smo mnogo puta i kao opozicija i kao građani govorili neće proći. Neće proći. Oni prebiju nekoga na protestu, mi kažemo neće proći, prebiju sledeće nedelje. Dakle, prolazilo je. Dakle, koji primjeri su pokazali gde zaista neće proći? Pa recimo dole Ćute i ekipa kada su branili reke Stare planine. Kada se nisu povukli, jesu bili slabiji? Da. Jesu im poslali obezbeđenje? Da. Jesu se žene od 70-80 godina borila sa obezbeđenjem? Jesu. Pa im nisu dali i videli su da neće proći. E, tad su izgubili. A to o čemu ti pričaš, ja se apsolutno slažem. I ti i ja smo imali jednu raspravu, ja sad mogu da ti javno priznam da si ti bio u pravu, dakle ne ja, govorili smo o izbornom sistemu, kakav izborni sistem treba da bude u Srbiji, ali mislim da o tome možemo da govorimo negde kasnije. To je korak koji dolazi nakon ovoga. Mi se trenutno suočavamo sa problemom normalizacije nenormalnih stvari. Ja u tome ne želim da učestvujem. Ovde se radi o tome kako mobilisati tu snagu koja će se uplašiti SNS. Kako mobilisati tu snagu kad mi svi vidimo da je bojkot mahom bio motivisan time da se skrije slabost opozicije. To je ono što je problem. Nemojte, molim vas, pa to naprosto nije tačno. Dobro, ja znam da vi morate reći da to nije tačno, ali jasno nam je svim... Naravno da nije tačno. Ništa ne od toga nije tačno. Okej, dobro. Mi vidimo da nema mobilizacije iza opozicije. Ovo pretumbavanje opozicije je dokaz te slabosti. I da ovo može da uspe, ovo što ti kažeš, ljudi u Staroj planini su se pobunili, izašli na ulicu. Da, oni su mogli da izgube sve i oni su bili spremni da ginu za to. U Beogradu ne. U ostatku Srbije ne. Ljudi se radije iseljavaju. To je ono što je problem. Znači, ljudima se mora dati platforma koja neće u startu značiti da se ide na krv i nož, a koja u startu neće značiti skinite njih da dođemo mi. Naravno. Jer ako moram ja da vam kažem da ljudi u opoziciji nisu baš, lideri opozicije nisu baš najpopularniji u Srbiji, mislim da je to onda žalosno da ja moram to da vam kažem. Znači, mora nešto drugo da se nađe. Samo tri rečenice. Ljudima su davane i platforme i ljudi su prebijani i protestovalo se i pisalo se i tako dalje.
Bojkot je bio iznuđen, ali je bojkot uspeo, jer je posle bojkota prvi put imate više od 300 evroparlamentaraca koji stavljaju svoj potpis na detektovanje toga da u Srbiji nema slobodnih izbora, da u Srbiji nema demokratije i da će sada da se šalju nove pregovaračke misije da bi se utvrdili predizborni uslovi. Tako je počela Makedonija 2015. od pribe ovog izveštaja. Imali smo potpuno istu situaciju. Vlast i opozicija su bili negde na 50-50. Ne mislim na partijsku opoziciju. Mislim na raspoloženje u javnosti. I onda smo imali onu bombu sa prisluškivanjem, iako protivzakonitim, i uključila se međunarodna misija. Tada su tamo shvatili odmah. Kod nas su sada shvatili post festum, posle izbora. Možda su neki mislili da blefiramo, da ćemo ipak izaći. Da nije tačno da ćemo istrati do kraja. Ali je definitivno to gibanje međunarodne zajednice od koje u mnogome zavisi Vučićev režim. Prvi put sada skinuo pove sa očiju. Prvi put imate u nemačkoj štampi intenzivne tekstove, ne samo o Aleksandru Vučiću kao diktatoru, već o njegovom bratu Andreju, kao čoveku povezanog sa podzemljem i kriminalom. To nije bilo pre godinu dana i pre dve godine. Ali, tako da mi dolazimo do tih gibanja koje se ubrzavaju da uđemo u sledeći pregovarački proces da bismo obezbedili uslove za sledeće izbore. Ako ih ne bude, nema ni izbora. Mislim da ima repliku na ovo, da? Mislim, zašto je indikator uspeha bojkota to što su europarlamentarci nešto rekli? Zato što u ovom trenutku oni jedini mogu da izvrše pritisak. Kao što vidite, ljudi su ubijani ovde od Olivera Ivanovića, Stanike za koju niko nije odgovarao. Lekari dobijaju otkaze. Mislim, samo da uporedimo odnos EU prema Belorusiji i prema nama i vidimo da tu nema nikakvog pritiska. Znači, to što su neki europarlamentarci okupili nešto, potpisali, nije vama dalo više minuta na RTS-u, niti na Pinku, niti je prestalo ovo gaženje koje vlast radi. Znači, efekta nema. Znači, sve dok Vučić daje više oko Kosova od opozicije, on će biti okej. Jedino što može da se otvori tu, ako on sad krene da igra malo više sa Amerikancima, pa se to Evropljanima ne svidi. Ali onda će on biti pod zaštitom Amerike. Mislim, spoljnoj podrške nema, jer opozicija daje manje od Vučića. I to je zaključeno. Jedina snaga može doći iznutra. Ali onda mora da se narodu da kredibilna alternativa. A samo, mislim, ko se sad seća onih 30 tačaka Saveza za Srbiju? Mislim, o čem pričam? Znači, nije uverljivo, nije kredibilno. Narod se plaši da će se jahati Kurta, uzješati Murta i to je strašno. Kredibilna alternativa. To nam fali. Ili imamo još vremena? Sad ćemo samo da zapamtimo. Idemo na pauzu, a posle predloga i mislim da će nam predlozi pomoći da vidimo to šta se to događa ovde i taj dokaz, ovo je bukvalno dokazni materijal da se vlast ne plaši nikoga i da vidimo da li je potrebna kredibilna alternativa ili ima neke druge strategije kako da se vlast zapita smemo li ovo da radimo. Idemo na ta pauzu pa na predloge. I gledamo predloge za proteklu nedelju. Idemo ovog puta na to mesto broj 1 koje smo protekle nedelje propustili. I hajde, evo, pozivam vas, ajte svojom glavom pogledajte ovu gomilu informacija i probajte da zamislite koji bi to bio sistem gde biste mogli da razumete šta se desilo, a da ne odlučujete na bazi toga da li ste za vlast i ste za opoziciju. Šta ovde ima što razum nalaže da morate da učite? Predlog broj 1. 19 dana se čekalo za raspisivanje međunarodne poternice i ovakvim pogrešnim ili zlonamernim činjenjem ili nečinjenjem je 19 dana i policija i tužilaštvo po osnovanim sumnjama obezbedila Ivanu Kontiću da pobegne. Dakle, ona je danas zaista iznela gomilu gluposti. Dakle, ove službene beleške od 8. septembra, gde se pozivaju, dakle, lica koje su bila na licu mesta i lica koje su, dakle, svedoci događaja ili učesnici događaja. Policija u Novom Sadu je tek u subotu 12. septembra podnela krivičnu prijavu protiv Ivana Kontića, osumnjičenog za prebijanje mladića u Novom Sadu. Dakle, tek dan nakon što je snimak
izašao u javnost, je novosadska policija podnela tu krivičnu prijavu. I to možete da proverite u službenoj dokumentaciji osnovnog javnog tužilaštva u Novom Sadu. Postoji evidencija o tome i u koje vreme je predata krivična prijava i koji tužilac je zaprimio, tako da su ovo sve dokazivi podaci. Kao dokaz da je policija oklevala, potpredsednica SSP-a navodi podatak da je Kontić dolazi u tužilaštvo povodom drugog dela 8. septembra, čak 10 dana posle divljačkog napada u centru Novog Sada. Tada nije bilo uopšte u planu da se raspiše međunarodna poternica, uprkos tome što je 4 dana ranije policija imala snimak. Jer je neko morao dojaviti Kontiću, idi slobodno u tužilaštvo, nisi opterećen nikakvim postupkom, istražnim radnjama, plati taj oportunitet i slobodno idi dalje. Uopšte nas ne interesuje ko je taj Kontić. Dakle, on je neko koji je u statusu sumnjičenog i za to ima da odgovara. Niti ga ko štiti, niti ko bilo šta interveniše za njega. Niti nas interesuje da ga na bilo koji način sačuvamo. Interesuje nas da dođe pred lice pravde u Srbiju da odgovara. Naravno da imamo. Nama iz Novog Sada, iz Vojvodine, je kristalno jasno i mi dobro znamo da Vojvodinom partijski i službeno, kako god hoćete, upravlja Andrej Vučić. Isto tako upravlja i ljudima koji vode policijske uprave širom Vojvodine. Podsjetiću vas da je to ista ona žena koja je optužila sopstvenu državu da na imanju u Moroviću se uzgaja marihuana. Dakle, kad se setite one priče o farmi koka nosilja u Moroviću... I nije građanima Srbije rekla izvinjavam se. Jel izvinite, ali rekla da, lagala sam javnost, pogrešila sam, bilo šta. To je ista ona žena čiji je najbolji prijatelj, čovek koji rastura narkotike. Pa radi se o ženi za čiji je partner, uopšte ne ulazimo u prirodu njihovih odnosa, ali u bliskim odnosima, rekao narkodiler, hapšen za dilovanje droge. Pošto ne mogu da dozvolim da takvi, kao što je Marinika Tepić, osvedočena i dokazana lažljivica, blate policijske službenike. Žao mi što moram da kažem, da podsjetim ljude na horor, ali da ljudi vide kako je izgledala Srbija kad su oni vodili. Sećate se 2008. Smajlu Tariću odsečena glava i ostavljena u parku ispred veterinarskog fakulteta. Odsečena glava, spaljeno telo i ostavljena glava u parku ispred veterinarskog fakulteta. Sećate se koliko puta je bilo da su pronađena tela u kontejnerima, u sred Beograda. Upadali ljudima po kućama, ubijali ko zečeve. Predlog broj 2 je svojevrsni demanti. Dakle, nije tačno da MUP ne radi svoj posao, nije tačno da policija ne reaguje, nije tačno da pravosuđe ne reaguje, nije tačno da sudije ne umeju da donesu pravilne presude i nije tačno da svaki kriminalac može ovde da radi što god hoće. Dakle, nema tog kriminalca jačeg od države, o tome govori predlog broj 2. Već 2 godine živi u Austriji, na 3. je godini studija Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu. Studira je u Gracu, na Univerzitetu za muziku i izvođačke umetnosti. Predsednik Prekršajnog suda u Nišu, Mišel Marković, saopštava. Policija je protiv njega podnela zahtev za pokretanje postupka zbog sumnje da je 16. februara narušavao javni red i mir u stambenoj zgradi u vremenu od 10 do 14 sati, bukom svirajući klavir. Advokat ovlašćen od strane komšija sa sprata iznad kaže da njegovi klijenti nemaju ništa lično protiv mladog muzičara. Ali... Drugi komšije možda ne čuju njega, ali moji vlastodavci koji su u direktnom susedstvu s njim apsolutno ne mogu da svoju nepokretnost koriste na odgovarajući način. Jel očekuješ da ti neko dođe na vrata? Apsolutno, svaki put kad sedem za klavir, tako da vidjet ćemo. Dok sviraš ovo ili razmišljaš o tome? Pa da, ovaj... Remeti? Pa mogu da vam kažem da je to ozbiljan grč koji uvek utiče podsvesno na mene dok sviram. Evo i sada na neki način preznojavale su mi se ruke, što mi se ne dešava kada sviram u velikim svetskim dvoranama, ali mi se dešava kad sviram kod kuće u okviru vremena koje je propisano kućnim redom. I to zaista ne želim nijednom kolegi. Ovako zvuči kada se vežba sviranje klavira oko podneva kako bi trebalo. A
ovako sa slušalicama kako komšije ne bi zvale policiju. Krajnje poražavajuće i frustrirajuće na neki način. Imam taj neki poriv da stavim ruke za klavir, a opet neka sila kao da mi govore sklanje se odatle. Kome ni jedna sila ne šalje te podsvesne poruke, sklanje se odatle. O tome, između ostalog, je govorio Boža Prelević, advokat u emisiji 360 stepeni, predlog broj 3. Taj momak, taj Mandić koji leži i kome ovaj lomi ruke, meni je to paradigma za Srbiju. Srbija je u nesvesti i ovi neprofesionalci, ovi što su zarobili Srbiju, lome Srbiji ruke i noge. Ja ne znam ni jednog narkodilera, ni jednog kriminalca koji je poslao svoje dete u inostranstvo zato što ovde ne može da živi. Oni će bukvalno nas da isteraju iz ove zemlje. Dok Srbi gledaju filmove, ratne filmove i reality programe. Dakle, ovde je došlo, nema nazad. Gde je napred? Šta je to napred i koja je to alternativa koja bi mogla da se pojavi i kad se pojavi da stvarno nema tog Vulina i nema nikog kome bi moglo da padne na pamet da uradi nešto tako bolesno i da smenjuje najbolje stručnjake zato što nisu politički podobni. Užasno je to što se dogodilo na VMA, užasno je to što se događa u bolnici u Novom Pazaru i užasno je što ti ljudi ne smeju da se pojave. Ni mi nismo čuli nikog od njih da se javno pojavio i da je rekao da, to mi se desilo. Užasno je to. Predlog broj 4. Načelnici dve klinike i jednog instituta sa Vojno-medicinske akademije smenjeni su sa svojih funkcija. Rešenja o smenama uručena su im u sredu 16. septembra, saznaje N1. Smenjeni su načelnik Instituta za medicinska istraživanja profesor dr. Danilo Vojvodić, načelnik klinike za urgentnu internu medicinu profesor dr. Slobodan Obradović i načelnica klinike za kožne i polne bolesti profesorka dr. Lidija Kandolf-Sekulović. Zvaničnu potvrdu ove informacije nismo uspeli da dobijemo, a prema našim izvorima u poslednjih nekoliko dana smenjeno je ukupno 7 načelnika sa VMA. Ono što je zajedničko svim smenjenim načelnicima je njihova podrška otvorenom pismu koje su Vladi Republike Srbije i ostalim nadležnim institucijama uputili lekari okupljeni u grupi Ujedinjeni protiv COVID-a. A Ministarstvo odbrane Srbije je povodom vesti o smenjivanju načelnika nekih klinika na VMA saopštilo da su u celokupnom vojnom zdravstvu u toku organizacione promene. Niko neće ostati bez posla, a raspoređivanje i izbor kadra je unutrašnje pitanje sistema, rukovođenja i komandovanja i zasnovano je isključivo na potrebama službe. Na to nisu i neće uticati pisanja medija kojima ostavljamo pravo da se bave politikom, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane. Da ne bude da se u Srbiji samo ljudi smenjuju, ima i onih koji se unapređuju. O tome govori predlog broj 5. Marko Đurić, naš novi ambasador u Vašingtonu, je jedan od najobrazovanijih srpskih političara. Marko Đurić govori kao maternim jezikom, engleski i hebrejski jezik. Govori tečno francuski jezik. Vodio je 220 rundi pregovora između Prištine i Beograda. Marko Đurić je bio 3 godine spoljno-politički savjetnik predsjednika Republike. Malo ljudi zna da je njegova ideja bila Natalijina Ramonda, kojom se danas svi ponosimo i kojom Srbija prvi put ima obeležje kojim slavi pobedu u Prvom svjetskom ratu. Marko Đurić je bio sjajan student, Marko Đurić je obrazovan i Marko Đurić je čovek koji je zaslužuje da predstavlja Srbiju na jednom tako važnom mestu. Odluka Aleksandra Vučića da Marko Đurić bude ambasador Srbije u Vašingtonu znači da Srbija šalje jednog od svojih najboljih ljudi u Vašingtonu. A ste videli ko napada Marka Đurića? Ivan Ivanović.
uličar. Neobrazovani uličar koji ga napada. Pa to vam je Đilasov kandidat za ambasadora u Vašingtonu. Evo vi ste rekli ima 250 stanu u Rovinju, kaže. Tako je, pa Đilas bi poslao Ivana Ivanovića u Vašington. I šta bi se desilo? Odžepario bi Donalda Trumpa. To je nivo Ivana Ivanovića. To je nivo tih ljudi. Mogla bi to da bude tema za neki veliki simpozijum, ali ko je odžepario Srbiju? Ko je doveo Srbiju do tog nivoa da se kao najveća vest pojavljuju nasmejani ljudi, nasmejani ministri i govore 32.000 minimalac, jedna od 350.000 predlog broj 6. Solidarnost sa onima koji primaju minimalac, kako sama tvrdi, pokazuje vlast, jer je povećala minimalnu zaradu za 2000 dinara. Povećanje od 6,6% dogovoreno je na socijalno-ekonomskom savetu. Država će snositi teret, rekao je ministar financija. Istovremeno, tom odlukom vlada guši privatni sektor. Tim računom se, međutim, ne bave oni koji bi trebalo da prežive od 32.126 dinara, što nije dovoljno ni za minimalnu potrošačku korpu. Sa jednom od 350.000 ljudi koji žive od minimalca razgovarala je Marija Bošković. Računi nam izađu negde oko 10.000 mesečno. Znači, tih 20.000 koji mi ostanu u principu, čisto ono da imamo za neke potrebe kućne. U principu gledam da kad kupim nešto, da znam da kupim ono u principu što mi treba. Da ne kupujem nešto što mi ne treba, da ne trošim bez veze. Prošle nedelje, kako mediji javljuju, se održao, ne znam koji po redu u proteklih godinu i po dana, protest građana Bora. Kažu da je ovog puta bio najmasovniji, ali se otvorilo i pitanje koga je organizovao i da li je najmasovniji zato što ga je ovog puta organizovala Srpska napredna stranka. Ali zašto je to uopšte bitno? Predlog broj 7. Građani Bora danas protestuju zbog prekomernog aerozagađenja u ovom gradu na najmasovnijem skupu do sada. Oni navode da su problemi sa zagađenjem pojačani od kada je krajem 2018. godine kineska kompanija Zijin postala većinski vlasnik RTB Bor, te često dolazi do zagađenja sumpor dioksidom koje je veće od zakonski propisanih 350 mikrograma po metru kubnom. Samo tražimo jedno, vazduh, ništa više, samo vazduh. Znači, dajte nam vazduh i radite šta hoćete. Mi nemamo ništa sa vama. Znači, kupili ste, radite, samo nam dajte vazduh da nam deca normalno žive. A posle našeg razgovora odite do bolnice i pogledajte koliko su prijavljena deca, znači, u zadnje vreme, astma, pluća, sve i ostalo. Ono što mi trpimo mesecima ovde, to je ekološka katastrofa. Mislim da mi nismo ni svesni šta je ono što mi udišemo, a što je najgore, šta udiše ova naša mala deca, čije su pluća tek u razvoju. Svi pokušavaju da prikriju tačne informacije, znači, stvarno ne može da se diši, ne može da se živi. Dobro, nema hleba, nema vazduha, nema pravde, nema pravosuđa i stvarno, da li je tema ko je bio na sastanku sa Borisom Tadićem ili ne? Pa stvarno, šta je vaš utisak? Dakle, kako sve ovo da se promeni ako to nije tema? A da vidimo šta kaže Vuk Jeremić, predlog broj 8. Pre nego što izanaliziramo ono što je juče dogovoreno i o čemu se razgovaralo, hajdemo od početka da krenemo. Neću vas pitati za Đilasa ili Lutovca, ali zašto vi juče niste bili na tom sastanku? Nemojte pogrešno da me shvatite, ja stvarno poštujem i vas i vašu televiziju i gledaoce vaše televizije, ali i kao i svako pitanje, neću izbeći odgovor na to pitanje, naravno, ali ja stvarno mislim da to kako funkcioniše opozicija među sobom, da li će ko s kim i kako će, ja mislim da to više nikog normalnog
u Srbiji ne zanima. A jesi se sećate šta je bio predlog broj 1? Hajmo da imamo predlog broj 9. Ako je pritisak javnosti bio potreban da bismo uopšte saznali za jedan ovakav događaj u Novom Sadu, da li je moguće da njegov epilog izostane ukoliko spadne interesovanje javnosti, ukoliko mediji ne budu se time bavili dan za danom i stalno podsjećali da još uvek ništa ne znamo o tom slučaju, da li je moguće da to bude kao more i drugih koje ste i sami sada pominjali u prethodnom delu emisije slučajeva koji nisu rešeni, da tako, na primjer, završi i ovaj incident? Verujete da je to moguće? Kako nije moguće? Evo ću da vam dam jedan dokaz. Sutra je 18. septembar, godinu dana od kada je uhapšen Aleksandar Obradović. To su svi zaboravili. Da. I idemo jedan optimistički na mesto broj 10. Dakle, mi možemo sada kažemo Vladimiru Gajiću, ma jok, ma nije tačno, nismo zaboravili. Ali tako su govorili Nikoli Jokiću. Ma jok, bre, ma jok, ma gde ti u NBA, ma gde ti, mali debeli, ma jok, ma nema šanse. Kada ono, Nikola Jokić, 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 predlog broj 10, Jokić, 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 Jokić. Jokić, nice feed inside to Harris. Jokić taking his time, nice find again. The bottom case of it is Jokić drives inside, lays it up and in. Nice move from Jokić. Jokić off the dribble. Off that right foot and shot is good. Your best player's got to put a demand on the coach also. Jokić kicks it out. Harris. Harrell goes right at Jokić. Excellent defense by the 7-footer from Serbia. Inside pass, Jokić flips it up and in. 36 for Murray. Jokić on the steal, ahead to Grant. Videli smo predloge i hajmo, Pavle, da vidimo sad kad smo pogledali ovako. Kakva je slika koju ste videli? Po jedna slika jedne piramide mafijaške koja još uvek nigde nije okrenjena i koja trenutno funkcioniše sa punim samopouzdanjem. Ko može da je okrnji? To smo obećali da ćemo pričati. Ko može da je okrnji i šta mi... Čini se da je to samopouzdanje s punim razlogom. Dakle, hajmo da vidimo kako se... Znate, kakva je to sila koja će im to okrenjiti? Kada postane najjači. U tom trenutku kreće pad. Naš zadatak kao opoziciji jeste da mi budemo pokretači. Dakle, neće se desiti masovna građanska neposlušnost u Srbiji samo od sebe. Neće ni neka, da kažemo, intelektualna elita, SANU, oni neće oni progovoriti, neće oni pokrenuti taj talas. Naravno, postoji određen broj intelektualaca koji se maksimalno dao ovoj borbi. Ja i kada se ne slažem sa njima, njima apsolutno skidam kapu zbog toga. Dakle, mi smo ti koji će morati da pokrenu taj talas promjena. Dakle, mi ovakvi kakvi jesmo, novi, mladi, stari. Ili to ideja, novi? God. I novi, i stari. Dakle, treba nam i ideje i energija novih ljudi, treba nam znanje starih ljudi, treba nam njihovo iskustvo, pa makar i samo u onom segmentu kako nešto ne treba raditi. I treba apsolutno da se manemo pomisli da će se ovde pojaviti neko savršen. Dakle, savršeni ljudi, prvo što ne postoje, drugo, i ako postoje, sasvim sigurno se ne bave politikom. Politička istorija je puna ljudi koji su postali veoma poznati i učinili neverovatne stvari, a ni najmanje nisu bili cvećke. Dakle, oni koji ostanu u svojoj zoni komfora, koji su cvećke, dakle, oni uglavnom ni u kakvu istoriju ne ulaze. I kada govorimo o tom žrtvovanju, kada govorimo o tom imenovanju ljudi, koji sam govorio negde na početku emisije, da mi moramo pokažemo ko su ti ljudi. To se odnosi na mene, to se odnosi na Mariniku, ona to i radi, to se odnosi na sve lidere. Dakle, mi moramo da budemo ti koji će stati u taj prvi red. Dakle, ja sam večeras rekao da je to bio slučaj Nebojše Čovića. Ja ću snositi odgovornost za to. Kako god. Dakle, mi moramo... Ja sećam jednog sastanka pred neki veliki protest gde sam ja tada rekao ostalim liderima opozicije, pošto je bila veoma tenzično, nakon upada u RTS.
rekao, sutra je pitanje do koje mere smo mi spremni da idemo. Da li je neko spreman sutra da bude uhapšen, da li je neko spreman sutra da dobije batine. Jer to se radilo i 90. godina i to će pre ili kasnije doći na naplatu. I to sam rekao pritom, da li ste vi spremni, ne ja, pre godinu dana niko nije ni znao ko sam ja, tako da to uopšte nije bilo relevantno. E to je naš zadatak, da sobstvenim primjerom, sobstvenom žrtvom, to je posao. Pogledajte šta se dešavalo u Crnoj Gori. Zajev je u Makedoniji na vlast došao krvav. Šta je radio Kurti? Šta je radila opozicija 90. Ali evo, Pavle, izvinite, samo još jedna stvar. 7. jula na ulicama, 8. je kada su bili oni protesti. Dakle, neki ljudi koji rade sa državom u onim najpatikama su tukli građane po ulicama. Neki ljudi su bili u Skupštini, u Domu omladine i za 50 evra su imali zadatak da se pobiju sa građanima ukoliko oni tu dospeju. Dakle, pre ili kasnije ovako ili onako, mi ćemo sa takvim ljudima morati da se suočimo. I to suočavanje neće biti prijatno. Koliko god mi voleli da se desi nekakav drugi scenario, neće se desiti. Dakle, morat ćemo da se suočimo i tu će neki ljudi, da bi pokazali da su spremni, morati da budu u prvom redu. To se od sledeće nedelje, ako ste obistini, odnosi i na mene. E tako se vraća poverenje i tako će možda ljudi krenuti za nama. Ne kada njih pozivamo, nemojte da plaćate račune pa ih neko iseli iz kuće, nego kada mi to počnemo da radimo. Odustajem od svojih pitanja i puštam Mladena. Da. Momci bolji od mene i od Pavla sa 18, 19, 20 godina su izginuli na Kosovu i na drugim ratištima. Nismo mi ništa bolje ni vrednije od njih. Ne radi se ovde o tome ko je veći mučenik, veći heroj. Imamo ih dosta u istoriji. Nismo ništa postigli s njima. Poenta je kako mobilisati narod koji ima priliku da se ne bije. Nađen je taj ekvilibrium da se narod gazi, ali ne toliko da bi izašao na ulicu da se bije. To je problem. Šta dati narodu, koju platformu da on može da izađe, da je podrži, a da to bude udar na onaj ključni, na ono ključno mesto u arhitekturi partokratije koju sad oličava Vučić, pre oličavao DS, sećam se ja dobro tog perioda, a sutra će oličavati neko drugi. Udar na to je referendumska kampanja gde će se kroz celu Srbiju skupljati potpisi za referendum koji je po Ustavu obavezujuć, koje Skupština, čak i da 250 poslanika bude protiv tog referenduma, ne može da spreči po Ustavu, inače bi to bio državni udar, još jedan, jel? Ali ideja da se referendumom, po mom mišljenju, o onome što najviše tišti građane, a to je partokratija, znači da se referendumom o onome što gađa partokratiju, a to je izborni sistem, skuplja ta kritična masa ljudi, jer sve što se od njih u prvom momentu traži će biti taj potpis. Da li ste za to da više partije ne biraju Skupštinu nego da je vi birate? Da, jesam. Po CESID-ovom istraživanju od pre par godina 70% građana u Srbiji želi da bira poslanika po imenu i prezime. Znači, opozicija treba da upregne svoja sredstva, da ide po Srbiji i da skuplja tu kritičnu masu, jer među tom kritičnom masom će biti i neki nezadovoljnici koji su u SNS-u. Kada se jednom dostigne ta kritična masa, onda se ode u Narodnu skupštinu i traži raspisivanje referenduma o izbornom sistemu. Kada oni to odbiju, imat ćemo 100, 200, 500 hiljada ljudi da dovedemo u Beograd, a onda će već početi da se ljulja i svi ti ljudi iz policije i vojske koji su nezadovoljni će videti alternativu. Videće da mogu da ostanu pasivni. A ako režim onda ne bude hteo da popusti i da postupi po Ustavu i da dozvoli referendum o promeni izbornog sistema, onda ćemo se tući. Jer ćemo imati s kim da se tučemo. Ali, Mladene, znate šta meni nije jasno? Znači, mi ovde imamo neke... Ja verujem da svako od ovih smenjenih lekara, znači ovo nisu prvi smenjeni lekari, lekari se smenjuju godinama unazad zato što su nešto izneverili, neke nisu nešto potpisali ili jesu. Dakle, svako od tih stručnjaka lekara ima najmanje po 5000 zahvalnih pacijenata koji su im spasili živote, pomogli da im se rodi dete, da im preživi dete, da bilo šta. I to su neke najočiglednije stvari zbog koje bi ljudi mogli da izađu na ulicu. A vi se sad zalažete za referendum, za neku toliko komplikovanu temu, a nemamo medija. Gde ćete vi da objasnite sad njemu? Neće ljudi. Ne, samo sekundu. Nije to komplikovana tema. Hoćete? Mogu ja da samo... Ja već 5 godina, od kad sam se vratio iz Amerike, već 5 godina intervjušem ljude najširih društvenih slojeva, a CESID-ova anketa je to i potvrdila. Ljudi ne žele da im partije biraju poslanike, ljudi žele da oni biraju poslanike. Da vam dam jedan primjer. Ja dolazim iz opštine Stara Pazova.
Na toj opštini mi imamo nekoliko mesnih zajednica koje bi mogle da daju jednog poslanika u Skupštinu Srbije. Kada sam video prebijanje u Novom Sadu, ja sam napisao jedan tweet koji je rekao otprilike ovako. Da ja imam mog poslanika, ja bih ga nazvao, pa bih mu rekao, zove ministra policije u Skupštinu da odgovara za ovo što je pušten čovjek da pobegne, a ako ti nećeš to da uradiš, ja ću glasati za drugog, jer znam koga drugog ću da podržim, jer nas na izbornoj našoj jedinici ima 20.000, mi se svi znamo. Kada je Vulin ukrao 200.000 eura, od ljudi koji možda, nego ljudi koji imaju multiplu sklerozu u Srbiji, nemaju pomoć, samo jedan deo njih, 15%, 20% možda ako ima, drugi nemaju. A Vulin ne može da objasni odakle mu 200.000 eura. Ja bih nazvao mog poslanika iz Podunavlja, pa bih ga rekao, dovedi Vulina u Skupštinu da objasni odakle mu pare, a ako ne može da objasni, smeni ga. Ako nećeš ti da ga smeniš, ja ću smeniti tebe. To je ono što mora narod da se ponudi. Znači, mene ne zanima ko će sutra biti na vlasti, jer ja kao građanin ću mog poslanika moći da držim za gušu, da mi bude odgovoran. Ja sad mogu da biram samo hoće li me gaziti SNS ili će me gaziti DS. Sećam se ja vladavine DS-a na opštini Stara Pazova. Jedan od njih je sada u SNS-u. Koji? Goran Jović. Mislim da se čovjek zove Goran Jović. Gmaz jedan. Prešao je samo tamo gde je jače. Ja poštujem Mariniku. Ona ide kao opozicija, drži se svojih principa. A ovi preleću samo, gde je jače. I sad, ja izaberem Đilasa, sutra će kod njega da preleti masa njih. I onda će on da bude na čelu svega. Dok su opozicije... Neće, moram da vas ispravim. Vi ste čitali sporazum s narodom. Nemojte, molim vas, kakav sporazum. Moram da se smete. Sad dozvolite da ja završim. Dakle, svi ismevate taj sporazum sa narodom, za koji potpisujem da ga niko nije pročitao. To čemu vi sad govorite... Tačno to piše u sporazumu s narodom, personalizovani izbori. To čemu vi sad pričate, tačno piše tamo da se neće, znači da su se obavezali potpisnici, da se neće ulaziti ni u kakve političke kombinacije, koalicije sa činiocima današnje vlasti. Ali zato što svako ismeva, svaki pokušaj, mi dolazimo do razvodnjavanja, evo, maltene dve godine. Sjajna je ideja sa referendumom. Nema nikakve dileme. Ali ne u ovakvoj Srbiji, molim vas. Pa ako su lekari sa svim integritetom i dignitetom potpisali ovo što su potpisali, znači svoje suprotstavljeno mišljenje kriznom, takozvanom, lažnom, fiktivnom, lažnom, privatnom Vučićevom kriznom štabu, i smenjeni su bili. Pa kako mislite da će 100 ili 200 hiljada građana da stavi svoj potpis? Pa ljude su proganjali za izborne liste i oni koji su hteli da izađu na izbore. Evo, ne bojkotaši. Znači, hteli su da izađu na izbore. Podnosili liste. I onda su, naravno, curali podaci iz gradskih izbornih komisija, pa su išli od vrata do vrata potpisnicima da im prete da ne smeju da izađu da glasaju za onog za koga su potpisali. Ili da su među vremenu ljudi koji su na listi, koji su hteli da izađu, da sami odustanu i da se skinu s liste. Znači, mi pričamo da moramo da stvorimo izborne uslove u prvom redu. A onda sve ovo. Ovo je sve posle toga odlično. Naravno, personalizovani izbori. O tome se upravo radi. I mediji koji su ključni. Podržat će ljudi to. Ja sam siguran da će oni podržati takvu promjenu koju Mladen sada navodi. Ali neće zbog toga izaći na ulicu. Mislim da je to važno, da je ta promjena važna iz jednog drugog razloga. Dakle, ja sam bio na ovom sastanku kod Borisa Tadića, ako se tako zove, sastanak kod Tadića. I ukoliko se ja budem pitao, Pokret slobodnih građana će se odazivati uvek na razgovore. Dakle, nećemo mi graditi svoj ekskluzivitet na odbijanju toga, na odbijanju bilo koga. Ali nije važno ta više ko sa kim tamo priča. Dakle, važno je da se unese neka sadržina. Ja kao građanin, koji nije bio nikada na vlasti, imam donekle identičnu bojazan. A to je da sada ljudi koji će biti neka sledeća vlast, kogod to činio, mogu na sadašnjem primjeru da vide šta sve može da se uradi kada neko koncentriše vlast u svojim rukama. Dakle, kada potpuno marginalizuje i zakonodavnu, pa i izvršna vlast je marginalizowana. To što vlada ne postoji, to sad nije važno. Potpuno nevažno što vlada ne postoji. Taj mašinerija i izvor moći stranke, on i dalje funkcioniše, sprovodi volju jednog čoveka. Dakle, da bismo izbjegli dalje pitanja ko će biti lider opozicije, ko će sutra biti taj predsjednik. Zamislite čoveka koji pobedi Aleksandra Vučića sa 2 miliona glasova, kakav to špric ega direktno u mozak može da bude, pa da možda i on pomisli, a što ne bih i ja isto personalizovao ovu vlast. Zato mislim da je važno da dalje idemo sa sadržinom, a to je upravo, ali nakon promjene ovog režima, prva promjena, nema više neposrednih izbora za predsjednika, nema potrebe. Njegovo ustavno ovlašćenje su suviše uska. Dovoljno je da se bira u Skupštini.
Pored toga, taj personalizovani sistem, većinski sistem koji se uvodi, etika odgovornosti prema građanima, upravo umesto etike lojalnosti prema stranačkom vrhu. Dakle, to zaista jeste važno. Na taj način se sprovodi politička decentralizacija zemlje. Dobro, znači, koliko shvatam, odbili ste, vas dvoje ste odbili ovu ideju kao nešto, novu ideju koja bi mogla da donese nešto novo, ajmo da promenimo izborni sistem. Ne, Hajde da pokrenemo, recimo, narodnu inicijativu da se deca leče od troška RFZO. Ajmo da završimo. Ja sam potpuno siguran da bi mnogo više ljudi posle toga izašlo na ulice kad se taj predlog odbije, nego kada se odbije predlog negde u izbornom sistemu. Mislim da to ljudi više pogađa. Mladi, da li se time obezbeđuju izborni uslovi? Ovde imamo problem kako da dođemo do te promene nakon koje ćemo urediti Srbiju. Znači, priča o izbornom sistemu ima dve svoje strane. Jedna je to što ja mislim da bi bila Srbija bolja i bezbednija od budućih Vučića koji čuče sad u opoziciji, a druga je što mislim da bi ta priča mobilisala kritičnu masu ljudi koja bi u ključnom trenutku izašla na ulice i prevagnula tamo gde Ustav i zakon kažu. Dakle, 70% ljudi smatra da treba da se bira poslanik po imenu i prezimenu. To je 70% ljudi. Mi imamo statistike koje kažu da je najbrojnija opoziciona stranka onih opozicionih glasača koji ne prepoznaju opoziciji nijednu partiju koju bi podržao. Znači, ti ljudi traže platformu koja će biti kredibilno obećanje da neće stvari biti iste kad se Vučić jednom smeni, kad se njegova stranka jednom padne. Hoćete pokrenuti taj referendum? Samo sekund. Pa mislim da ja imam mašineriju koju imaju opozicione stranke. Ja bi to pokrenuo. Hvala na priznanju da imaju mašineriju. Pa imaju mašineriju, očigledno. Evo, Mladine, ako pokreneš to, ja ti garantujem da ćemo ti mi podržati. Samo sekundu. Znači, ovde je opasnost u sledećem. Dok su u opoziciji, stranke su male i deluju relativno benigno. Kada jednom budu u mogućnosti da obore Vučića, kada narod bude toliko očajan da ne bude imao gde, nego kod onog kogod nosi taj opozicijonu stranku, opozicijonu zastavu, te stranke će narasti na 150-200.000 članova. Kada jednom zauzmu vlast, vi recimo da dođete na vlast i da imate ispod sebe 150-200.000 članova, vi znate za sledeće izbore oni vam trebaju da vode kampanju po Srbiji. To znači da ćete vi morati njih da nagrađujete da bi održali njihovu poslušnost. To je taj preokret koji se desi kada se jednom dođe na vlast. Dok su u opoziciji, to su male stranke i sve deluje lepo. Kao oni gremlini koji su mali, fini, slatki dok ih se ne polije vodom. A onda krenu da rastu i postaju zli. Znači, poenta je u tome što te stranke postaju toliko kao paravojne, organizaciono, jer ne mogu drugačije da funkcionišu u izbornom sistemu u kome je cela Srbija jedna izborna jedinica. Znači, to je nužnost. Kogod ja da napravim veliku stranku, ja ne znam da li bih ja mogao da održim. Ali, Mladine, mi se razumemo u suštini. Dakle, razlika je samo u tome. Razlika je samo u tome što ja mislim da mi sada treba da se obavezujemo da ćemo to uraditi onda kada budemo u mogućnosti da tu promenu sprovedemo. A ja zaista ne mogu sad u ovom trenutku da verujem da će Srpska napredna stranka pristati da se samorazvlasti na taj način. Ne treba oni da pristanu. Znači, mi treba narod da pozovemo. Mi treba prestanemo jurimo više Srpsku naprednu stranku. Mi treba da jurimo narod. Ali idemo narod. Ja ću podržati tu inicijativu, ali sam prilično siguran da oni to neće sprovesti nikada. Dakle, oni neće uraditi ništa što će njih da razvlasti. Kad dođe u Beograd 300.000 ljudi, uradit će. A da bi u Beograd došlo 300.000 ljudi, ti ljudi moraju se bore za nešto što je vredno. A oni sad neće da rizikuju glavu da bi Vučićevu tiraniju zamenili s tiranijom bilo koga koji je već bio na vlasti i izgubio kredibilitet. Ja moram, mislim, svi znamo to. Đilas, Jeremić, ta ekipa, nemaju kredibilitet. Ja mislim da sada pod ovakvim sistemom, prvo, taj čovjek neće biti uplašen da da potpis. Drugo, taj čovjek neće biti uplašen da dođe u Beograd. I treće, kada te izbore bude isto Srpska napredna stranka organizovala, po kod hoćeš sistemu, da se oni tamo u Brusu neće plašiti tog istog Jutke, nekog drugog lokalnog kabadahije, da će taj kabadahija nestati onog trenutka kada mi pod SNS-om promenimo izborni sistem. To se neće desiti. Meni je vrlo zanimljivo kao da ne sedimo u istom studiju. Kao da sad Mladen nije upoznao mene ili Pavla ili prethodno nije komentarisao na koji način mi radimo. Znači, ovo prejudiciranje i ovo presuđivanje da bilo ko od nas ko sutra dođe na vlast, a mi želimo da dođemo na vlast, ne da bismo činili kriminal i kralje od građana, nego da promenimo sistem, vi sada u isto vremenu, u istom momentu kažete da će jedna tiranija biti zamenjena drugom.
Prvo, to nije korektno, nije tačno i time apsolutno da zavuišete celu ovu raspravu. Četvrto, ja sam vas pitala zašto vi ne pokrenete taj referendum. Ako toliko sumnjate u nas koji se stvarno trudimo, evo Pavle je rekao i drugi imaju decu, ja sam se iselila iz rodnog grada. Zato što su mi čestiti policajci rekli da ne mogu više da mi garantuju bezbednost. Moje mlađe dete i dalje prvo gleda u točkove kada ulazi u auto da li su gume izbušene. I nisam išla da se žalim. To je cena koju sam ja izabrala. I mislim da će deca da se ponose onim što ja radim. Ali, ako vi ovde izgovorite da će jedna tiranija da zameni drugom, a pritom Pavle i ja ovde sedimo, mislim da je to prilično zlonamerno. Nemojte mi uzeti za zlo. Ali ovako ne možemo da menjamo sistem. Mi ne možemo da menjamo sistem tako što, ja ne kažem da vi ne treba da kritikujete. Jako je važno da imamo dodatnog, kako da kažem, nadzornika, politikologe, statističare, sociologe koji će nas držati s nogama na zemlji. Ali evo recite mi šta više osim referenduma, a da evo u našem činjenju je pogrešno, a da sad može da motiviše ljude. Ja sam zagovornik toga da će ljudi, i isto tako sam puno po terenu, moći da se pokrenu i želeti kada budu videli nadu. Nada nije u potpisima za skupštinu. Nada je u veri, u ličnosti, u timove ljudi da mogu da promene ovaj režim. I ja se budim sa nadom, iako svakog dana pet puta dnevno neka depresivna situacija me pomuti i kažem šta će mi ovo više i tako dalje, provodim se i kažem ne dam. Ne dam zbog gomile građana koji me kontaktira, koji prosto boriš se protiv nepravde. Ali molim vas da vi unapred svemu ovome govorite da će jedna tiranija da zameni drugom je prvo netačno, drugo nekorektno, treće ili nismo informisani međusobno šta ko drugi radi i mislim da je prilično nefer u ovim uslovima jer vi nemate gde da pričate o referendumu, o bilo čemu, o ovim stvarima jer vas nema na javnom servisu. Nema vas na javnom servisu. I dozvolite samo još minut, bukvalno. Ne, minut je ogroman. Ja sam se Telekomom bavila ne samo zato što je Telekom očerupan i zato što je doveden u predstečajno stanje, već zato što je Telekom, taj državni gigant, mehanizam, ta hobotnica kojom se upravlja medijima da bi se čuvao medijski mrak, a održavao i gušila svaka kritika, a da bi se održavali rejtinzi partije i bratije. Nije slučajno Telekom izabrao da plati Žeželju vlasniku Kurira 40 miliona evra. Dobro. Nije sve to slučajno. Molim vas, ovo je jako važno. Nas nema u Blicu, nas više nema na RTS-u. To su sve burazijske kombinacije da bi se održavao medijski mrak. I ni to nije dovoljno. I sad Telekom ponovo, i on ide jeli sa obveznicama, mora dodatno da se zadužuje, laže svoje korisnike, to ću vam posle pokazati, imam još jednu važnu informaciju, ali hoću da vam kažem da vi u medijima gde ste dostupni najširoj javnosti ste satanizovani ili ste ovako, što ste vi prikazali u prilogu broj 1, bukvalno isprozivani svakog dana da lažete, da se spinuje, prolazite kroz toplog zeca, ja sam vam navela ko sve i da nije političar. Ajte da sad prosto da vidimo šta je bila sad suština, da ne ostanemo ovde ljuti između sebe. Ne, u tom smislu, nego prosto hajte da vidimo to šta... Ukratko po tačkama. Ja sam pojedinac koji piskara za Novi magazin. To je to. Znači, ja tu iznosim svoje ideje. Ja sam pre godinu i po dana razgovarao, igrom slučaja, imao sam mogućnosti da razgovaram sa skoro svim liderima opozicije. I svima sam dao korak po korak strategiju kako referendumom može da se dođe, ako ne do obaranja vlasti, onda bar do značajnog slabljenja vlasti ili jačanja opozicije. Svi su to odbili, skoro svi, jer naprosto žrtva je da se, previše je za njih žrtva da se odreknu partokratske strukture njihovih stranaka. Ok, ali kad vi kažete, samo ću da vam ubucim, pustit ću vas, ali vi kažete da ste im sve to nudili, Marinika vas pitala,
pita pokrenite vi, a vi kažete da ne možete pokrenete bez njih, a s druge strane kažete da su oni isti, da će ti, da će jedan tiranin, da, to je drugi tiranin, da zameni prvog tiranina. Znači, ne može bez njih. Ja naprosto nemam novca da ja organizujem takvu vrstu kampanja. Znači, ja mogu da idem u javnost i da govorim to onima koji možda imaju i koji bi hteli da ubrizgaju novac u takvu vrstu kampanje. To je druga stvar. Prva stvar je ovo. Ja ne sumnjam da Marinika hrabra žena koja ima moje poštovanje za sve što radi. Znači, zaista. Ali tu su jače sile u pitanju. Kada stranka naraste, vi morate da je nahranite, inače će otkazati poslušnost i vi nećete imati s kim da idete na sledeće izbore. Nećete imati stranačku infrastrukturu. Vi morate da nagradite ljude koji tabanaju za vas, rizikuju batine. To ćete morati da uradite kad dođete na vlast. A kada to uradite, počet ćete sve više da ličite na ove koje želite da oborite. To je ono što se desilo u Demokratskoj stranci. To je ono što se desilo u DSS-u. Mi vidimo taj obrazac. Narod vidi taj obrazac. Narod je smenjivao svakih 5-6 godina vlast. I narod je naučio da se stvari ne popravljaju. Ja neću da kažem da je DS bio toliko loš koliko SNS. Ali je to samo jedna etapa u metastazi raka. Znači, to je prethodna etapa, ovo je metastaza. I pacijent je na izdisaju. Znači, mora da se promeni ono što se obećava narodu, da se više ne obećava, mi ćemo biti dobri majke nam kad mi dođemo na vlast. Ne. Mi sad nudimo konkretnu promenu sistema, pa vi onda birajte političare, vi ih držite odgovorni. To je ono što je suština. Prvo ovako, jedna stvar. To sam napomenuo ovde, pa sad malo da proširimo tu priču. Dakle, Mladen je i meni iznosio svoje predloge. Ja nemam problem da priznam da se ja u tom trenutku sa tim nisam slagao i da mislim da si ipak ti više u pravu nego ja u tom slučaju. Međutim, moramo da vodimo računa o efektima koje neka promena u nekom trenutku proizvodi. U ovom trenutku sve i da dobijemo taj referendum, sve i da oni pristanu, mi ne bismo imali 186 poslanika SNS-a, imali bismo 247. Jer bi organizovali izbore na isti način, pod istim pritiskom i opet bi neki Vojislav Šešelj pobedio Borislava Pekića u nekoj izbornoj jedinici. Zato što bi sve funkcionisalo apsolutno identično. Mi se obavezujemo, dakle ja ću formalno to predložiti ljudima na tim sastancima da bismo im dali neku sadržinu. Hajde da se mi obavežemo da ćemo to uraditi onog trenutka kada smenom režima SNS-a dođe do disperzije moći. Dakle, to je ključna stvar. Kada dođe do disperzije moći, onda možemo da govorimo o tome. Onda će moći da se organizuju izbori po nekim normalnim uslovima i onda će neki normalni i pošteni ljudi moći da pobeđu svojim izbornim jedinicama. Ok, dosadašnja strategija nije mobilisala narod iz opozicije. Sve afere za koje Marinika izlaže svoj vrat, svoju glavu, da ih iznese na javnost, na svetlost dana. Ja sam nekad zabezeknut hrabrošću ove žene. Majke. Ali ne funkcioniše, narod se ne hvata za to. Naprosto, to je fakt. Mora nešto drugo. Marinika, daj još jednu rečenicu i da čujemo na što se narod hvata, pošto nas čekaju gledalci. Mislim, naravno, ceneći mesto odakle sada govorimo, beskrajno je važan nacionalni servis. RTS, to je jedan od ključnih uslova također. Ne da bi slušali samo Mariniku, da bi slušali i tebe, Mladene, i Pavla, i lekare, i Aleksandra Obradovića, i Mariju Lukić, i porodicu Stanike Gligorijević, i sve ljude koji su oštećeni. Znači, kritičko mišljenje u svakom smislu, ne isključivo političara, ali mi taj RTS nemamo, zato što je on podavljen svim ovim burazijskim kombinacijama, putem Telekoma, putem raznih zloupotreba, i o RTS-u sam takođe informisala javnost, ali mi moramo da se čujemo. I dozvolite samo rečenicu, kada se pravi analogija sa Crnom Gorom, pa se kaže, evo, oni su stigli do građana. Crna Gora imala dve televizije sa nacionalnom frekvencijom, opozicione i dva dnevna lista takođe opoziciona, koji su najčitaniji u Crnoj Gori. I recimo treći tu i tam. Znači, dve nacionalne opozicione. Ja mislim da je to sasvim dovoljno da bismo imali takođe širu sliku o tome kako se dolazi do izbornih uslova i do jednake zastupljenosti. Da ljudi čuju. Šta kažu gledalci? Dobroveče. Ja sam nekom rekla dobroveče, a meni niko nije rekao dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, Borim iz Beograda, nije Neša. Hteo bih da glasim za predlog, ne znam tačno koji je broj, ali gde Mladić kaže daj nam vazduh pa radi šta hoćeš. To je predlog broj 7. Dakle, to su protesti u Boru, da. Tako je. Pa mislim da je to neka slika celog društva dok smo došli.
sve su nam oteli, sad nam bar daj još vazduh, pa onda radi što hoćeš. I ako mi dozvolite, u tri kratke rečenice bih samo hteo da kažem šta se dešava u Srbiji. Prva, dokle god Vučić ima svoje fioke i ljude potkupljuje i uslovljava, dešavaće se ovo. Druga stvar, to što je Mladić rekao, a treća stvar se svodi na ono, Đura će ti oprostiti što te je tukao. E pa, dokle god opraštamo što nas tuku, do tada će nam biti ovako. Sva ova priča što pričaju ljudi, sve se ja to slažem, sve je to okej, okay, ali mora da se radi lokalno, a da se misli globalno. Po malim mesnim zajednicama, što je rekao Mladen, sa čime se slažem, što je osveženje, da nekoga novog čujemo. Tako da, mislim da je to reko rješenje. Raditi lokalno, ljudima po mesnim zajednicima, lokalnim moćnicima uskratiti sve poluge moći. Pa će onda neko sa vrha videti, čekaj, mali poltroni su se opustili, ne mogu više da ih kontroliš. Onda će biti frka. Smrdi riba od glave, ali mora da se radi od kraja, to jest od sitnih malih mesnih zajednici i tako dalje. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Saša iz Beograda na telefonu. Mm-hmm. Ja bih da glasam za predlog broj 9. Mm-hmm. I prvo bih da pozdravim gledalce i da podsjetim Mariniku Tepić da smo mi tu lustraciju čekali i 2000. godine. Dobro, sada nema veze. Malo je prošlo, samo 20 godina od tada. Ali želim da pročitam jedan citat iz knjige Tvrđava Meše Selimovića. Mm-hmm. Ako mi dozvolite. Kratko ću. Neću uništiti svoj život zato što postoje divlje zveri. Ponizili su me tuđom rukom. Za sve imaju izvršioce, vječne sluge. Bez savesti i bez razuma. Kakvi su i sami. Drugčiji samo po tome što imaju moć presuđivanja i vlast nad ljudima. Mada nikada neću shvatiti kako i odakle. Svi im se posmijevaju, svi ih preziru, a svi ih se boje. I ja ih prezirem, i ja ih se bojim. Hvala i laku noć. Laku noć, hvala vam. Izvolite, dobro veče. Dobro veče, ovde Dušan iz Valjeva. Izvolite. Pa ja se dvoumim, mada sam ipak odlučio. Mislio sam za Gorana Vesića da onako genijalno objašnjenje predloga ko će biti ambasador u Vašingtonu. Ali sam se odlučio za predlog broj 9, uspomena na predlog broj 1, mm-hmm. u kome Vladimir Gajić, advokat Aleksandra Obradovića iz Valjeva, nas upozorava da smo pomalo zaboravili. Mislim da je potpuno u pravu. Kad nešto zaboravimo, onda o tome ne mislimo. A ako ne mislimo o tome, onda ne možemo ni da delamo. A to je bila dobra prilika da se pokaže gnev, opravdan gnev naroda i građana u Srbiji na ono što se dešava u vezi afere u kojoj je Aleksandar Obradović bio uzbunjivač. To je bila prilika jer je očigledno da je u pitanju velika zloupotreba, možda najveća od posle rata do dana. Dobro. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Ljiljana iz Novog Bečeja na telefonu. Izvolite. Glasam za predlog broj 5, Beogradski džepar. Uh-huh. Pa ako mogu jedno malo obrazloženje. Ja inače živim godinama u jednom velikom osjećanju stida i srama zbog cele situacije u kojoj se nalazi ova naša jadna Srbija. Pa izbor ovog gospodina, pod znacima navoda, za ambasadora u Americi u jednoj od najvećoj zemlji, najvećoj, najmoćnijoj zemlji, još više pojačava to osjećanje stida i srama i bespomoćnosti i beznađa, jer takav jedan lik da predstavlja nas je zaista po meni najveći utisak ove nedelje. Mm-hmm. Dobro, hvala, laku noć.
Izvolite, dobro veče. Dobro veče, Ljubice iz Novog Sada. Izvolite. Pre svega, Olja, vama da čestitam na hrabrom izboru hrabrih sagovornika večeras i da vas sve zajedno pozdravim. Imam dodatnu motivaciju da i ja budem hrabra. Ali prethodno ću, mislim, dvoumila sam se između 1 i 10. Ali ipak kao nepopravljivi optimista glasam za 10. I verujem i nadam se da je Jokića jako mnogo u Srbiji. I želela bi da i moji naslednici budu Jokići i da naslednici svih ovih pravih ljudi koji istupaju na ovaj način budu jednog dana Jokići. Ili vama fale novi ljudi, nove stranke, nove ideje? Ili vam to fale? Mislim i na nove ljude, na nove ideje, na ove ljude koji imaju dovoljno hrabrosti i snage da nam predstave sve ono što je nama nedostupno. Upravo zbog toga što nemamo svi mogućnost da pratimo i vaš program i da se informišemo na taj način. Da li biste izašli na referendum, evo ovo što govori Mladen Mrdalj, da li biste izašli na referendum sa tim pitanjem, da li ste za to da vi birate svoje predstavnike i da ih bira? Da, izašla bih na taj referendum svakako, ali svakako se evo nudim i gospođi Tepić koju neizmjerno podržavam i divim joj se. Nudim joj se da 3 dana nedeljno kopam po tenderima, pošto se razumem prilično u taj deo, i da joj pomognem da dolazi do tih javno dostupnih podataka, mada moram i to da kažem da nisu baš svi jako dostupni. Ali, evo, 3 dana u nedelji prihvatam da rovarim da dođemo do podataka koji treba da izađu u javnost, pa na način ovaj ili onaj nebitno. Evo, Marinika kaže, nek ostavi telefon. Ostavite telefon. Ali mislim da ga oni već imaju sve. Stvarno, časna reč. Hvala, lako noć. Svako dobro, prijetno. Halo. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Zovem iz Pirota i želim da glasam za predlog broj 2. Dobro. E da, inače slušamo sve vreme u pauzama, slušamo Kid Jareta koji ima tu sreću da nema komšiju koji će da ga prijavi. Pa mogu da vežba da bi ovako svirao kao što svira. Izvolite. Mogu da vam kažem samo... Problem je i generacijski, kao i politički. Moraju ljudi mlađi da grade nešto više, osim da prate starije. Kod nas ima jedna izreka u Pirotu, kaže se slušaj starijeg, ali ne idi za njim. Ništa više. Laku noć. I evo, stigli smo skoro do kraja, a svašta ima da se još čuje skoro do kraja. Marinika, šta je najjači utisak? Ajmo da prvo rešimo tu stvar. Za mene je utisak Aleksandar Obradović. Simbol Vladimir Gajić. Svega o čemu govorimo. Čovek koji je najglasnije pustio duha iz boce. Mi smo nastavili, neki od nas, da istražujemo i to što je on započeo. I ta solidarnost je takođe ključna. Jer mislim da nije dovoljno da govorimo da je Aleksandar Obradović hrabar, nego da ćemo mu najviše pomoći time što ćemo nastaviti da radimo to što je on započeo. Utisak van liste mi je, to sam donela da vam pokažem, je evo dodatna pljačka SNS uprave Telekoma. Ovo su mi građani javili, pošto nisu znali koje su zakonske procedure. Telekom je samo objavio na svom sajtu poskupljenje paketa, bez da ih u zakonskom roku obavesti, u zakonskom roku od 30 dana o poskupljenju, pa sad oni da mogu da biraju da li žele ili ne. Dakle, Telekom je ponovo gurnuo ruku u džep građanima Srbije i medijski mrak na ovaj način dodatno obezbeđuje. A ono što dodatno želim da kažem i da apelujem na neki način
dvomila sam se između ovog utiska sa lekarima, ali da iskoristimo priliku, u subotu sam videla 26. da je najavljen protest podrške. Volela bih da svi u najvećem broju dođemo u Beograd, da pomognemo belim mantilima, podrškom, da čujemo što imaju da kažu, da za ovo skidanje glava takođe mora neko da odgovara, Vulin u prvom redu, koji je za to odgovoran i to je učinio, i da nastavimo ono što smo radili. Jer ja sam realno najmanje u Beogradu, osim kad držim konferencije. Dakle, ja sam i u Rakiti, i kod Marije u Brusu, i u Smederevu, i u Novom Sadu. I trudimo se da te lokalne zajednice i te probleme podržimo, pomognemo, ali mislim da moramo svi biti mnogo, mnogo agilniji u svemu ali, tome. Moram samo da pitam ovo. Dakle, ono što je realno, znači ovo ste vi sad ispričali večeras, to će sad da prenese sutra N1 u vestima i tako dalje, a onda će ove nacionalne frekvencije da neće preneti ništa šta ste vi rekli, nego će iz početka da se pojave ovi isti koji će da pevaju te iste strofe. To je ona ista žena koja je rekla koliko je nasilja, nije rekla koliko je nasilja, njen partner, narkodiler i tako dalje. I nikad nije rekla i nikad nije rekla izvini. I kakve su sad uopšte tu šanse? Dakle, šta je bilo sa Timorovićem? Sve će da se pokaže. Hoćete da se izvinjavate? Naravno da ne. Kao što mnoge stvari koje sam otvarala, kad tad su se dokazale kao tačne, pa evo i ovo sa Rebićem da je na kraju priznao sve ono što sam govorila. Ja ću vas samo podsjetiti da je Vulin i u Jovanjicu odlazio i gledao je u Paradajz, a nije video marihuanu i najveću plantažu marihuane u Evropi. Isto tako i u Moroviću. Ja ne znam šta je tamo posečeno. Imanje je u pitanju, dakle ne same farme gde su te koke nosilje, to naravno svi znamo, ali je prostor u Moroviću bar 10 puta veći nego što je bio onaj u Jovanjici. Dakle, ne odustajete od te priče? Pa ja vam kažem, vreme će pokazati da sam bila u pravu kao i za sve što sam u pravu, a ponoviću, Vulin je i usred Jovanjice išao i video zdravu hranu beše i Paradajz, ali marihuanu nikako nije video. Jel se osjećate kao novo lice? Ne osjećam se kao novo lice, možda je novo lice u Beogradu, ali i duže sam, već određeni broj godina u politici, ali su potpuno nove okolnosti u kojima smo sada. Ovo zaista nikada nije bilo. Apsolutno, ni u 90-im, naročito opet se vraćao na medije kao bivši profesionalni novinar, pa imam drugačiji, naravno, senzibilitet kada su mediji u pitanju, ali mediji su potpuno podeljeni i to je najveći problem za nas, da sve ovo čemu smo pričali može bar na RTS-u da se čuje. Evo, kao što vidimo, SNS uprava Telekoma zdušno u tome pomaže i zato je jedan od ciljeva ili jedna od meta, ako želite, oslobađanje u prvom redu upravo RTS. Mladine, šta je najveći utisak? Predlog broj 9, najveći utisak, zato što pokazuje dve stvari. Prva stvar je da vlast može da radi šta hoće jer ima zaleđenu u Skupštini, kontroliše Skupštinu. Zbog ovoga što se desilo sa Krušikom i zbog mnogih drugih stvari, vlada je trebala odavno da padne, da izgubi poverenje u Skupštini od strane onih istih poslanika koji su glasali za nju, ona trebala da padne. Međutim, to se ne dešava, naravno, zato što izborni sistem takav kakav je. A druga stvar je, zašto je broj 9 za mene izbor, to je zato što pokazuje još jednom da negativna kampanja ne funkcioniše. Znači, Srbija je trebala se digne na noge zbog toga i zbog još mnogo stvari. Ja onaj helikopter ne mogu da prežalim. I nije se digla i neće se dići zbog toga. Dići će se kad vidi šansu da nešto promeni, način na koji će nešto da promeni. Ona zna zašto želi to da promeni, ali način na koji to treba da promeni. A zato mi je broj 9 zbog ove dve stvari glavni. A što se tiče utisaka van liste, lomim se između dva. Jedan je iz Bosne, na mestu gde je stradalo, ne znam, 15-ak srpskih vojnika, došli su srpski veterani da održe Barastos. To je na teritoriji Federacije BiH. A u isto vreme su došli bošnjački veterani da pomenu svoje mrtve iz te bitke, kojih je bilo 5 puta više. Mislim, bošnjačkih veterana je bilo 5 puta više. I tu je nastala malo neugodna situacija i Hodža je prišao srpskim veteranima i rekao, ako mi smetamo, mi ćemo sačekati da vi završite. I to je za mene jedna ogromna stvar, jedan simbol nade u popravljanje srpsko-bošnjačkih odnosa do koga mislim da im je stalo ne samo kao moralnog imperativa, nego i kao strateškog imperativa za Srbiju. Ali, prošle nedelje, ipak predlog van liste, prošle nedelje je započet proces osnivanja Krajiškog muzeja.
u Beogradu. Krajišnici su populacija koja nema svoju kulturnu instituciju koja brine o identitetu i interesima Krajišnika. Tako da sam presrećan i nadam se da će biti odziva i da će krajiški privrednici i svi iz dijaspore i iz Srbije podržati tu inicijativu i nadam se nečem dobrom iz toga. Vi ste iz Krajine? Tako je. Pavle, šta je najjači utisak? Za mene najjači utisak broj 2 u vezi sa poslednjim utiskom. Dakle, pitanje je kada smo mi kao ljudi postali toliko zavidni, toliko zajedljivi, toliko cinični da nekome usporavamo napredak, da nekome ne dozvoljavamo da ispliva iz ovog našeg blata, sve do onog trenutka kada on postane planetarna zvezda i mi kasnije možemo da baštinimo njegov uspeh. Dakle, kako ne razumemo da ako taj momak uspe, ta zgrada, taj grad, ta država, oni će baštiniti njegov uspeh, svi ćemo mi biti bolji zbog toga. Dakle, ja sam kao prilično mlad čovjek u politici pre nekoliko meseci doživao veoma težak poraz. Dakle, taj poraz na izborima za mene bio veoma težak. Ja sam razmišljao šta dalje treba da radim. Ja sam odlučio da nastavim da se borim. Ja ću govoriti ono što mislim i radit ću ono što mislim i to će možda podržati mnogo ljudi, možda će podržati 10%, možda će podržati 5, možda će podržati samo 1. Ako samo 1% podrži to što ja radim, to će biti moj doprinos nekome kod mene bolji i uspešnije u tom poslu. Ali se neću povući sa strane da nekoga kritikujem, da budem najpametniji iz neke komfortne zone. Znate, Bertolt Brecht kaže, ako se ne boriš za svoju stvar, boriš se za stvar svog neprijatelja. Hvala vam. Hvala vam. Najjači utisak protekle nedelje je predlog broj 9. Odgovor Vladimira Gajića na pitanje Branislava Šovljanskog, koji je tako stao u jednu rečenicu i moj utisak je da bi o tome mogli da mislimo kako se nešto kaže potpuno jednostavno i potpuno slučajno, a svi prepoznaju i kažu da, to je to. I to je to. Nemojte da zaboravite ništa. Ništa od ovoga što smo čuli večeras i pamtite makar do sledeće nedelje, pa ćemo mi sve iz početka. Twitter je glasao za predlog broj 1. To je Marinika Tepić, odnosno ceo slučaj Novog Sada ili kako smo stavili naslov Seča glava. Hvala vam i vidimo se za 7 dana. Ako je pritisak javnosti bio potreban da bismo uopšte saznali za jedan ovakav događaj u Novom Sadu, da li je moguće da njegov epilog izostane ukoliko spadne interesovanje javnosti, ukoliko mediji ne budu se time bavili dan za danom i stalno podsjećali da još uvek ništa ne znamo o tom slučaju, da li je moguće da to bude kao more i drugih koje ste i sami sada pominjali u prethodnom delu emisije slučajeva koji nisu rešeni, da tako, na primjer, završi i ovaj incident? Verujete da je to moguće? Kako nije moguće? Evo ću da vam dam jedan dokaz. Sutra je 18. septembar, godinu dana od kada je uhapšen Aleksandar Obradović. To su svi zaboravili.